Ovaj dečko hoće da mi kaže nešto, ali nešto prećutkuje. A ovde Starka traže operatera u proizvodnji, ovo ono, ima i nula telefon, nula i ovaj hoće da mi kaže, dečko, se teško radi, ali oni, ali ne, neće da mi kaže. Što? Kaži čoveče, kako ti je na poslu? E ti treba, viš, para ti dodam. Znači, ovaj koji radi mnogo, on čuti. A onaj koji ne radi ništa, on isto čuti. Što radi za malu platu? Radi za više. Budi sturijadesa, muška sturijadesa. Neka se nakupi mesa u kesa, a ne da bude prazna kesa bez mesa. Onda ne možeš mu sako da napraviš. Oni hoće da operatera, opera, neka opera, opera, i nema ljudi u tramvaju, znate zašto? Pa svi su u subotu kupili sve što treba, u nedelju odmaraju, a ja sam ustala u pola pet, a pomerili sad unazad, i sad je mesto šest, možda pet, ne znam, a meni sunce ulazi mi u tramvaj, k'o da sam, brate, ozlojeđen i uvređen, kako rekao Stojić. I da nema nikog, nema nikog, da me teši, da mi se, brate, mislim, nasmeši. Možda će i neko da pogreši. Evo isto plana greju, brale. I moja baba bolje greje nego oni, baže, gle kako greju. Viš kako greju, nema dignu signala, baže. A uzimaju pare. Ja moram da plaćam 5000 dinara info stan, a oni naplaćuju. Ajde, ajde, zašto ja snimam, pa zato što mogu, ajde. Jesi zadovoljan? Da ne bude posle, ja nisam htio da se slikam. Evo, dragi YouTuberci, ja sam, da ne budete i vi da me ne iskomentarišete na lošu stranu, jedi, brate, granu. Jedi granu, jedi bananu, u mraku smo, evo sad smo u mraku, ali smo oko u nekom mraku, u stvari nismo. Evo ovaj dečko, žalim za njim, što on radi, hoće kod ove Sokol Stark operator za 30.000 dinara. Nemoj da radiš za te pare male. Idi u operu, brale, kakav operator, viš, operator. Znači, nemoj da radiš za džabe, ja volim dede i babe. Nema više, a ova nova zgradurina, brale, ima se, može se, brale. Neko nema mleko da pije, a ova zgradurina košta 100 miliona evra. Ja za 100 miliona evra mogu da napravim, znaš koliko proje, da ima za ceo sve. A ovi neće proju da naprave, ovi bogataši, oni samo misle na sebe i oni mi ne bi ti dali ni 200 grama parizera. Nema veze. Sad, oni ne jedu parizer. Oni su bogati. Evo ga billboard ovaj. Šta samo kaže, broj telefona okreni da bi stavio reklamu. Evo ga ovaj Spasić kao osiguranje. Ma ko, brate, i Media Group, porodilište? Pa neće džabe da me porode ovo iz porodilišta, nego moram da platim. E, moj ti, evo i tehnomanija. Evo, mašina za veš 28.000 na akciji. Nije ti lako, zoom, nije ti lako, zoom. Evo ga novi ovaj telefon, a za pare, će ti daju džabe. Nema džabe, niko babe, zoom. Evo ga bager koji ruši sve i onaj nosi pesak. Ljubi ga, neće džabe da nosi, će naplati. Evo ga autobus, ovaj novi autobus, ali 3 godine, a već je izdrndan. Jebi ga, oni sve što je tuđe, oni to drndaju, a ono sve što je njihova, čivej. Svoje žene čuvaju, a druge pipkaju ko u zadruzi. E, moj ti, onaj Filip hoće da onu Dalilu da je ošteti, a ovaj Dragović udara rukom od ovih, povredio ruku zbog Dalile, što je sa Filipom. Šta i ti imaš, Dejane, da svoju ruku povrediš od Dalile? Razidiš se, brane. Ua, brakčina,
Pa, živao raspod. Razvodnjavaj se ti od ove Dalile. Razvodnjavaj se. Nemoj da budeš čovjek koji je ono sa Dalilom, a ona nije s tobom. Šta je rekla Dalila? Kaže, bila sam, kaže, u komforu, kad sam bila pre zadruge, to je znači sa Dejanom i lepo ono, i onda kad je ušla tamo u zadrugu, kaže, sad sam ušla, sad mi je lepo sa carem. Kakasi. Pa što si povela onda Dragojevića da gleda on kako ti se ljubiš sa Filipom. Pa nije u redu, nije pravedno, znaš. I on treba ovaj, da Dragojević da se ljubi sa onom devojkom onom koja ga podržava. E, Dragojević, što si se oženio sa tom ženskom? Jebi ga. Ona ide od jednog do drugoga, a ti si čovjek koji je ono, i brat tvoj, pozdrav za brata Davida i fin dečko, i on je bio sa onom što ima mačke, Bože, i onom, Bože, šta će vam te žene koje, niti će ona da ti kuva ručak, niti doručak, niti večeru, da bude s tobom, da ti rodi dete. Najde bre, one samo ono, sponzore traže. To su ti žene koje nisu domaćice. One idu po zadrugama i menjaju momke i budu, i onda kaže, ja sam menjala. Pa šta si nisi pokazao nešto kreativno, kako se kuva ručak? Ona da kuva ručak, e moj ti, mola tri. Živeo ja, u kopola dva, ovaj život me uznemirava, ali ja neću da budem uznemiren. Malao. I skoliko ima kola, ko da sam um bola. Malao. I sve se menja. Soliter. Na litre. Soliter. I nema ljubavi. Ovaj svet je bez ljubavi. Samo sunce je besplatno, sve se plaća. I struja, i voda, i grejanje, i kablovska, i sve. I sve je na brzaka, i ručak se danas sprema na brzaka. Više izgori onaj ručak nego što se sprema. Najde. Eti je to. I bez veze ono, kaže, nema ljubavi. Oženiš se sa ženom, ona te izda. Pa, onda nemoj ni da ulaziš u brak jer će da se razočaraš. A boli. Brak boli ako se partner ne voli. Malao. Nedelja i svi ste tu, se podsjeća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Daleko negde sam, na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. A ovdje na ovom svetu nema euro krema, nego ima, ali za pare. Tako da mi džedaji nećemo uzeti euro krema.